Poštovani slušalci. Poštovani slušalci. Radija Srbija 3. Evo ja je moj kolega iz Meksika. Kolega. Mickajlo. Kolelo. Mickajlo. Otpevat ćemo jednu ljubavnu pesmu za sve dame koje su same. Koju ćemo Mickajlo? Koju ćemo? Đorđe Balašević. Koju ćemo? Znači će se pod jedan dom svojač. To peva Bora Čorba. Bora Čorba. <laughs> Izvinjamo se damama. A, ajde, o, ovo ćemo Galiju da pevamo. Dali si spavala? Dali si sanjala? Kako se ruši ala. Dali li se nervira? Neka ti iz svemira pošaljem leptira I onda je Neka te niko ne poželi ove noći Neka te niko ne usudi Neka te niko ne poželi ove noći Neka te niko Ne robudi. Da počnejo polje brez namoma. Pa ne, ne go. Tako. Lako noč. Lako noč. Baj, baj. Baj, baj.